Благослови Бог нас, всегда не присною, век и веков. Аминь. Отче наш, кој си на небесима, да се свети име Твое, да дојде царство Твое, да буде воља Твоја на земји као на небу, хлеб наш. Насушни дај нам данас и опрости нам дугове наше, као што и ми опрашамо дужницима својим и наведи нас у искушење, да избави нас од злога. Јер је Твоје царство и сила и слава, Отца и Сина и Светога Духа, сада и увек, ове векова. Аминь. Небесни воинства, архистратизи, молим вас присно ми недостојни, да вашими молитвами оградите нас, кронкремо небешествени ја ваше ја слави, сохрањајуше ни припадајуше, прилježни вопијушија, од бједи избавитени, јако чино началници, вишњи сил. Господу се помолимо, Господи помилуј, Господи се Христе Боже наш, благослови хлеб и вино, и жито си духовним святим. Јако свят јеси си дани и присној овјек и вјеков. Амин. Господу помолим си ја, Господи помилуј, Господи се Христе Боже наш, благослови хлеб и вино, жито си духовним святим. Јако свят јеси дани и присној овјек и вјеков. Амин. Господу се помолимо, Господи помилуј, Господи се Христе Боже наш, благослови хлеб и вино, жито си духовним святим. Јако свят јеси сега, ниње и присно, и во век и веков. Амин. Во славу и чест Святого Архистратија Михаила и остави прочи представести си небесни, приносите си је Господи, и же молитвами прими Господи жертву си во небесни и мислени свој жертвеник. Во име Отца и Сина и Святого Духа. Амин. За здраве и за спасение служителя Божија, Ненада и сви негове саградники. Святи мученици, же добри страдавши и вјенчавши ся, молите сјако Господу, помиловати ся душам нашим. Слава Тебе, Христе Боже, апостолом похвало, мученикам радование, и же пробовје Троица, единосужна я.